Dobroveče, poštovani gledalci. Počinje hronika Pirotskog okruga na dlanu za 9. april. U večerašnjoj hronici, između ostalog, i ove teme. Pirot dobija akvapark u kompleksu otvorenog bazena. Interesovanje za kuće na selu ne jenjava. Kada će saobraćajni školski centar ponovo otvoriti vrata za učenike? Danas nestabilno vreme, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina, popodne razvedravanje. I u vreme i u nevreme. Dunav Kasko osiguranje. Pirot će dobiti akvapark, najavio danas zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Izgradnju parka finansiraće Ministarstvo turizma i omladine. Nalazimo se ispred Ministarstva turizma i omladine, sektora za turizam. Danas imamo zadovoljstvo da saopštimo svim Piroćancima da će Pirot dobiti predivan akvapark. Ovo ministarstvo podržalo nas je više puta. Podržalo nas je sa 10 miliona za sajamski prostor, podržalo nas je za nameštaj za naš novi start-up centar u Domu vojske, kao i za mnoge putne signalizacije, za revitalizaciju tvrđave, za digitalizaciju tvrđave, i to je samo još jedno priznanje da grad Pirot zna i ume da realizuje projekte ovakve vrste. Zahvaljujemo se Ministarstvu turizma i omladine i nadamo se da će Pirot nastaviti da raste i da će biti dobro mesto za život. Za sada tročlana porodica Nešić novi dom pronašla je u Malom Suvodolu kraj Pirota. Mladi bračni par nije imao dilemu da umjesto života u gradu izabere život na selu. Drugačiji vazduh i prostor i sve, sve drugačije. Drugačiji izgled dobija i kuća koju su dobili kroz program Ministarstva za brigu o selu. Prethodni vlasnici u njoj su povremeno boravili, a Nešići su odmah posle kupovine počeli sa ulaganjima u svoj novi krov nad glavom. Uzeli smo u kuću i onda smo krenuli sve da sređujemo. Ima radovi u kući još, ali smo pri kraju. Planiramo da krenemo neki biznis na selo, da čuvamo stoku, da radimo poljoprivredu, da sejemo žito, da kukuruz. Zabavljanje stočarstvom i poljoprivredom pogoduje i okućnica sa placem. Nešići su samo jedna od 30 porodica iz Pirota koje su se u poslednjih nekoliko godina skućile kroz ovaj program koji ministarstvo realizuje u saradnji sa lokalnim samoupravama. Koliko je do sada porodica dobilo ovaj način, da kažemo, subvencija, odnosno dobilo svoj novi dom? Tako je, to je, da sada imamo 34 naših sugrađana koji su dobili sredstva za kupovinu kuće na selu. Ponovo moram ponovim, to više puta pričam, jer neki ljudi dolaze kod nas ovde pa misle da mi to dajemo mi. Ne dajemo, mi samo pomažemo prikupljenju dokumentacije i tu istu dokumentaciju šaljemo u Ministarstvu za brigu o selu, koji ima svoju komisiju i ta komisija odlučuje ko će dobiti sredstvo za kupovinu kuće. Da, rekao ste sada 34 porodice, odnosno građana koji su konkurisali, je do sada dobilo kuće sa okućnicom na selu. Imali trenutno interesovanja, rekao ste da im pomažete u prikupljanju dokumentacije? Pa mi smo postavili tri zahteva prema ministarstvu, to je jedno za Krupac, Izvor i Trnjanu. Očekujemo da ovih dana dobijemo posle sastanka komisije da dobijemo i pozitivne odgovore. A ujedno koristim priliku da pozovem sve naše sugrađane koji su mlađi 45 godina, žele da žive na selu, da se jave na ovaj konkurs i još je raspisan verovatno do novembra meseca, do utroška sredstava, i mislim da je to jedna šansa mladim ljudima da se osamostale i da dobiju svoj krov na glavu. Je li ovo značajna mera za oživljavanje srpskih sela? Svedoci smo da, nažalost, poslednjih decenija ljudi su iz sela odlazili, a sada evo imamo primere da se mladi vraćaju u sela upravo i kroz ovu meru. Pa to je onaj zadnji pokušaj Vlada Republike Srbije i Ministarstvo brigu o selu da nešto pokušamo da vratimo. Međutim, to je teško ide, jer svi oni koji podnesu zahtev za kupovinu kuće na selu su pretežno tu oko Pirota, 10-12 km oko Pirota. Naša udaljena sela, nažalost, imamo ih do 40 km ovde u centar grada,
Niko nije zainteresovan, jer ti ljudi kad dobiju kuću, kupe kuću, mora nešto da se žive. Pretežno ti što su konkurisali rade u Pirotskoj privredi, tu im je blizo, verovatno imaju problem oko stana ili je skućen stan mali, a porodica velika, pa na taj način žele su samostale i da njihova deca imaju mesto da možda se igraju. Ali to je lepo kad vidite, odete na selo, pogledate bračni par, 3-4 deteta, velika avlija, deca se igraju, radosna, eto je. To je ona prava stvar. Da, rekao ste sada i kao što mogu da zaključim, uglavnom se odlučuju za kuće u selima koje su bliže gradu, ali ako ima neko ko je zainteresovan, eto da kažemo, ima li kuća koje su na prodaju u sklopu ovog programa i u udaljenijim selima Pirota? Pa obaveza svakog onog ko koristi da sebi nađe kuću. Znači, oni nalaze kuću, dolaze kod nas ovde, naša komisija, ranije je bilo jedno član, sad su tri člana, idu, pogledaju, procene vrednosti kuće, oni se dogovaraju sa vlasnikom, šaljamo gore ministarstvo, ministarstvo daje saglasnost ili ne daje, oni sve provere, da vam kažem, sve se proveri, i posle toga potpisuje se ugovor i mi direktno isplaćujemo prodavcu, ranije smo novac prebacivali kupcu, pa kupac prodavcu, sada ne, mi direktno kao lokalna samouprava prebacujemo njemu sredstva za tu kuću i na taj način je ubrzan postupak. Verovato ima kuća, jer sela su nam prazne, prosek života na selima je 70 godina. I na našu žalost, čim neko umre, to domaćinstvo se gasi. Jer ja sam često pominjao, mi plaćamo ono danak iz 50. godina prošlog veka, kada su nam sela bila puna, ali su morali prinudno da dolaze neki grad da razviju industriju ovdje kod nas. Umesto kao u Sloveniji, da se radilo svako veće mesto po neki pogon, sada bi nam sela bila puno. Ali nije ovo samo problem kod nas, to je problem Makedonije, južne deo Srbije, gore Vojvodine, pa vidite sad. Hvala mnogo na svim ovim informacijama i eto, ovaj program Ministarstva za brigu o selu je jedan od načina da se ovaj problem prevaziđe, da se ljudi vraćaju na selo i čuli ste, ako ste zainteresovani, vaše je samo da pronađete kuću koju želite da kupite u sklopu ovog programa, podršku u prikupljanju dokumentacije za konkurisanje imate ovde od lokalne samouprave i potom se sve to šalje u Ministarstvo koje odlučuje o dodeli ugovora, odnosno ovih subvencija. Iz Odbora za selo Srpske akademije nauka i umetnosti navode da je ovaj program korak ka preporodu srpskih sela. Mi smo svesni da ništa ne može preko noći i da ne možemo mnogo da popravimo, ali ako krenete malim koracima, vi ćete negde da stignete, tako da moramo da budemo optimisti. Kažem, u konkursu je uslov bio do 45 godina starosti. Znate koliki je prosek? Prosek je ispod 30 godina ljudi koji se javljaju. Znači, to su mladi ljudi, oni mogu i da žive na selu, ali da žive u zajednici i da ih ima ili da su podstanari, a čak 1/3 ima ljudi koji iz grada dolaze na selo. Jednostavno vide svoje neke prednosti, oni možda već imaju posao, možda tu nađu neki posao, ali svi ako imaju posao, oni vole da imaju i neko parče zemlje gde će imati svoju baštu ili će se baviti nekim vidom stočarstva. Iz Odbora za selo i iz grada Pirota pozivaju zainteresovane da učestvuju u ovom programu koji i dalje traje i jedna je od najpopularnijih mera usmerenih na oživljavanje sela u Srbiji. Odlukom gradske uprave ponovo će biti pokrenut rad saobraćajno-školskog centra u kom će učenici mlađih razreda savladavati osnovna pravila ponašanja u saobraćaju. Na posljednjoj sednici Gradske skupštine u okviru odluke o usvajanju strategije o bezbednosti saobraćaja u gradu pokrenuta je inicijativa za ponovnim pokretanjem rada školsko-saobraćajnog poligona koji ne radi više od 10 godina. Pirot je jedan od retkih gradova u Srbiji koji ima ovakav objekat namenjen saobraćajnom vaspitanju i obrazovanju predškolaca i dece mlađih razreda osnovne škole. Kaže za televiziju Pirot Slobodan Rančić, koordinator Saveta za bezbednost grada Pirota, bez obzira što centar ne radi punu deceniju, ima svu neophodnu infrastrukturu i opremu za organizovanje radionice i nastave iz oblasti saobraćaja, dodaje Rančić. Objekat je poveren na upravljanje osnovnoj školi Sveti Sava i oni su svakako u toku godine radili na nekom redovnom održavanju i objekta i samog đačkog poligona. Takođe i grad Pirot je
iz programa za bezbednost saobraćaja ulaga određena sredstva u obnavljanje i saobraćajnih znakova i svetlosne signalizacije, odnosno semafora koji je u ispravnom stanju. Imali smo pomoć i kompanije Tigar Tires koja je takođe jedne godine finansirala obnavljanje signalizacije na poligonu. Tako da ono što je izgrađeno i što je postojalo na ovom poligonu se čuva tokom ovih godina i jedino što nedostaje jeste da se ponovno pokrenu one edukativne radionice. Grad je konkurisao za sredstva za projekat obnove saobraćajno-školskog centra kod Agencije za bezbednost saobraćaja koja se bavi preventivnim aktivnostima u oblasti saobraćaja, ističe Rančić. Dodaje da je došlo do promene načina finansiranja sistema bezbednosti saobraćaja na lokalu. Mi smo do prošle godine imali 30% prihoda od saobraćajnih kazni koje su bile direktan prihod budžeta lokalne samouprave i sa tim sredstvima smo imali obavezu da sprovodimo određene aktivnosti gde se pre svega ulagalo u saobraćajnu infrastrukturu. Međutim, od ove godine ta sredstva su prihod Republike, odnosno Ministarstva unutrašnjih poslova i mi konkurišemo kod Agencije za bezbednost saobraćaja raznim projektima. Pri tome, Agencija sugerisala lokalnim samoupravama da se više konkuriše sa projektima koji se odnose na preventivno promotivno delovanje kao i na edukativne radionice. Projekat obnove ovog centra ima više faze, naglašava Rančić i nada se pozitivnom ishodu konkursa. Treba uraditi neke radove tipa sanacija krova, zamena stolarije i slično. Planiramo da kupimo ono što je potrebno od nastavnih sredstava, da se osavremeni oprema koja se nalazi unutra, koja kažem opet je u relativno pristojnom stanju, ali treba kupiti i nešto što je primerenije današnjim generacijama. I treći deo projekta je obnavljanje ovog spoljašnjeg dela poligona, odnosno obnavljanje saobraćajne signalizacije opreme koja je umeđu vremenu nažalost, na neki način i uništen. Ovaj projekat u svim fazama od infrastrukturnih radova do edukacije dece vredan je 11 miliona dinara. U protekloj nedelji na teritoriji policijske uprave Pirot dogodilo se 11 saobraćajnih nezgoda i 9 sa manjom materijalnom štetom. U dve nezgode sa povređenim osobama, 4 su zadobile lake telesne povrede, saopštila je policijska uprava Pirot. Neophodna je i veća upotreba sigurnosnog pojasa. Uprkos velikim naporima u kontroli saobraćaja i kontinuiranom sprovođenju kampanja, nekorišćenje sigurnosnog pojasa i dalje je jedan od najvećih uzroka problema bezbednosti saobraćaja u Srbiji. Pojas na zadnjem sedištu koristi svega 17% putnika, kažu u policiji, i dodaju da je korišćenje pojasa na zadnjem sedištu u konstantnom opadanju u prethodne 3 godine. Tokom 2023. godine 103 vozača su stradala zbog nekorišćenja pojasa. U policijskoj upravi u Pirotu službenici odeljenja saobraćajne policije sastali su se sa predstavnicima udruženja vozača koji obavljaju taksi prevoz putnika u cilju promocije korišćenja sigurnosnog pojasa. A od 15. do 19. aprila i 22. aprila od 10 do 15 sati na strelištu Božurato u Pirotu biće izvedeno bojevo gađanje. Obaveštavaju iz policijske uprave Pirot. Tokom gađanja zabranjeno je kretanje na prostoru strelišta koji je obeležen crvenim zastavicama, tablicama, a koji obezbeđuju stražari. Virus korona u okrugu je prošle nedelje potvrđen kod 4 osobe. Nije bilo hospitalizovanih obolelih od COVID-a u opštoj bolnici u Pirotu. Epidemiološka situacija u okrugu je i dalje nesigurna, navode iz Zavoda za javno zdravlje Pirot. U nastavku hronike i o obrazovanju, učenici smera tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašina tehničke škole učestvovali su na radionicama u školi Goce Delčev u Severnoj Makedoniji u sklopu Erasmus Plus projekta. Tema ovog dela projekta korak po korak u 3D štampi bili su problemi i izazovi ovog procesa. Đaci su saznali više o softveru, imali su praktičan rad na 3D štampaču i CNC graveru. Organizovana je i poseta Skoplju gde su đaci obišli Mašinski fakultet Univerziteta Sveti Kirilo i Metodije i laboratoriju Fab Lab. Predstavljeni su im različiti mehatronički setovi i oprema, a posjetili su i laboratoriju za mehatroniku i robotiku.
Muzej Ponišavlja raspisao je novi konkurs pod nazivom Nebriga o kulturnom nasljeđu. Zainteresovani fotografije mogu da šalju do 6. maja na mail muzejpirot@gmail.com. Posle konkursa biće organizovana tradicionalna izložba sa najboljim fotografijama koja će trajati od 16. maja do 3. juna. Cilj konkursa je da se podigne svest o očuvanju kulturnog nasljeđa. Šišanje za nadu, feniranje za život, naziv je humanitarne akcije pirotskih frizera. Danas su zanatlije prikupljale novac za našeg sugrađanina Mihajla Stamenkova. U salonu Studio Red by Marija humanitarna akcija pirotskih frizera. Ni prva ni posljednja, kažu frizeri. Sve usluge današnjeg pranja kose, šišanja i feniranja odlaze u humanitarne svrhe. Jedan od pokretača ove akcije je poznati pirotski frizer Mladen Durmišević Aziz. Prvobitno je bilo da se sakupe sredstva mojoj sestri od strica, Slavici Rakić. Međutim, njoj je u susred izašao grad Niš i ona će biti operisana u petak, koliko imam informacije, tako da njoj ova sredstva nisu potrebna. Mi nismo hteli da prekinemo akciju, nastavljamo, znači danas da radimo tu akciju, i sredstva ćemo proslediti našem sugrađaninu Mihajlu Stamenkov. Svakome kome je potreban novac za nešto što je ozbiljnije, može uvek da nam se obrati, mi ćemo izaći u susret. Ja bih samo hteo da se zahvalim i Seki Aleksić, koja je stvarno izašla u susret, odazvala se i na neki način nam je pomogla da prikupimo neki novac. Marija Kostić, vlasnica studija Red by Marija, sa zadovoljstvom je prihvatila poziv da u njenom salonu bude organizovana ova akcija. Do sada humanitarne akcije su organizovane u salonima nekih od pirotskih frizera, koji kažu da će ih biti i u budućnosti. Na ovaj inicijativu Mladena dala sam, to jest ustupila sam prostor danas svim kolegama da se ovde skupimo, radimo, feniramo, šišamo danas za Mihajla. Koliko kolega će danas biti sve u salonu? Nas 10 sigurno će biti danas ovde. Radmila Lala Đorđević, koji još kolega Eva Mladen je tu, još njih 10 će sigurno biti. Koliko su važne ovakve akcije i koliko je važan ovakav zapravo doprinos i ta neka empatija koju time pokazujete? Mi smo i do sada radili akcije, svaka akcija je priča za sebe, bili smo uvek složni, uvek smo se trudili da pomognemo kome možemo. Tako da ovo nije kraj kao što je rekao Mlade. Dobijete super frizuru, a plus ste pomogli nekome ko se bori za život. Pirotski frizeri zahvalni su svim sugrađanima koji su se odazvali akciji. Pozivaju sve one kojima je pomoć neophodna da ih kontaktiraju, jer zajedničkim snagama žele, a očigledno i mogu, da nekom učine život lepšim, ne samo novom frizurom. U nastavku hronike o sportu, članica judo kluba IPO 010 Sofija Jovišić osvojila je bronzanu medalju na prvenstvu Centralne Srbije za juniorke i juniore koje je održano u Požarevcu. Ovim uspehom ona je izborila učešće na prvenstvu države za juniore koje će se za 2 nedelje održati u Beogradu. Njen trener Danilo Drašković je rekao da iako je još uvek kadetkinja, pokazala je da uspešno može da se takmiči i u juniorskoj konkurenciji. Na ovom prvenstvu učestvovalo je oko 100 takmičara iz čak 21 kluba. Lepa informacija što se tiče Sofije Jovičića. U nastavku pričamo i o pirotskim strelcima. Nismo nešto imali previše prilike da čujemo o njima, ali evo, zapaženi rezultati i njihovi. Naime, na prvenstvu Centralne Srbije iz serijske vazdušne puške i pištolja održanom u Nišu ekipa streljačke družine Lukanjac iz Pirota osvojila je 9 medalja. Pioniri i juniorke ekipno su osvojili srebrne medalje. U pojedinačnoj konkurenciji Ognjan Živković i Lana Popović i Dijana Sokolov također po srebrnu medalju. Seniori su zauzeli 3. mesto, odnosno bronzu, a u pojedinačnoj konkurenciji Đorđe Rančić i Matija Latić su osvojili zlatnu medalju kao i naše seniorke. Čestitke za pirotske strelce. Ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Upravo smo završili današnje izdanje Hronike okruga. Doviđenja.